Kaže, slušaj, čitam nešto. Šta, samo bi te preporučio neku knjigu. Evo, preporučujem Tom Rice-a, orientalista, da pročitate obavezno. Nemoj da mi dolazite na live da niste to pročitali. Evo što kaže u jednom delu. Kaže, tokom Aleksandrove vladavine, govorimo o carskoj Rusiji, pa prethodnik ovog Nikolaja Romanova bio je Aleksandar. Bilo, on je 905. godine bio je atentat na njega, ko je gledao Sibirskog berberina, znaće i to. Ajde, sve morate iz filmova. Niko neće čita knjige. Čite knjige, brate, čite knjige. Kaže, tokom Aleksandrove vladavine, nezadovoljna deca elitnih slojeva upotrebila su novostečene univerzitetske slobode, jer je ovaj uveo univerzitetske slobode, i pridružili se sve nasilnijim kontrakulturnim organizacijama. Veoma popularan autor toga doba, Turgenjev, u svom romanu Očevi deca, generaciji 60-ih daruje najpopularniju novu reč nihilist. Prelomna tačka bilo je ludo leto 1874. kad su ruski studenti masovno napustili škole u pokretu nazvanom k narodu, pa ruskamo. Studenti odeveni kao seljaci ili na osnovu svoje romantične predstave o seljacima, muškarci neuredne duge kose u radnim odelima i crvenim košuljama, žene ošišane kratko u širokim belim bluzama i crnim haljinama, napustili su gradove i peške krenuli na selo noseći vreće sa alatom koji su jedva znali da koriste. Kao i hipici, stotinu godina kasnije. Eto otkud Amerikancima ideja za hipike. Nemojte da mislite da su oni to izmislili. Alo! Stavila sam kapu da mi greje čelo, boli me glava. Nemoj ko me pita što ti je lepa kapa i gde sam kupila kapu. Ne znam gde sam je kupila. Našla sam je danas kod mene u jednoj fioci. Imam fioke pa nađem. Znači, ako me neko pita šta da čita, evo neka čita orientalistu Toma Rajsa. Svašta može da nauči novo i neka čita Ernesta Moldaševa knjigu koja se zove Od koga smo postali. To je to.